Moja satisfakcija je rad sa ljudima, stvaralaštvo kao takvo, kreativnost, taj proces koji te maksimalno uvlači, u kojem uživaš, to je neki totalno drugi svet, izoluješ se, vratiš se. Ja sam umetnica Tijana Jordanovski iz Novog Sada. Moje polje stvaralaštva je keramika. Moja priča je zapravo vrlo interesantna jer sam ja prvo upisala medicinski fakultet u Beogradu i zapravo me sve drugo interesovalo više nego sama medicina i onda sam lagano gradila svoj put ka tome da upišem Akademiju primenjenih umetnosti u Beogradu. To je upravo ono što ja radim i pored keramike, bavim se edukacijom ljudi kako bi pronašli svoj put. Pokušavam da ih podstaknem da nikada nije kasno da krenu da se bave onim što vole zapravo. Najmagičnije u keramici je to što je ona u stvari skup različitih tehnika umetnosti. Znači na njoj možemo da primenimo i slikarstvo, i crtež, i vajanje, dakle sve u jednom. Najveći izazov je ideja. Danas je vreme kada manje više sve već postoji, jako je teško biti originalan, jako je teško izaći iz tih nekih kalupa, nametanja društva. Mislim, to je svakom umetniku zapravo najveći izazov. Sve ostalo je deo zanata koji je u stvari lagan kad ga jednom savladaš, to je to. Ja imam tu sreću da sam kroz posao upoznala predivne ljude i oni mi pružaju stvarno ogromnu podršku i vetar u leđa i onda je to samim tim uzajamno jer ja maksimalno njima pružam podršku. Puno ljudi mi se obraća za savet, za pomoć, puno ljudi mi se obraća za neku motivaciju, vetar u leđa. Ja se trudim stvarno da uvek budem tu, da svima odgovorim i to je ta neka interakcija koja stvarno mislim da svima odgovara. Umetnost je inače nešto što treba da spaja ljude. Keramika je strahovito nezgodna i problem sa keramikom veliki je što mora puno toga da se predvidi. Tako da se često dešavaju totalna razočarenja kao nešto smo zamislili, nešto smo napravili, izlaze iz peći totalno pogrešno i totalno drugačije. Ali to je nešto što je zapravo i čar keramike, to je iznenađenje. Nekada otvoriš peć i sve je mnogo lepše nego što si zamislio, nekada otvoriš, a došlo je do totalne propasti. Mislim, to je sasvim okej, tako da navikneš se i uglavnom kada je keramika u pitanju, moj i savjet ljudima koji počinju da se bave keramikom jeste da ih ne razočara i da uvek naprave više komada u isto vrijeme i da prave probe i da istražuju pre nego što urade samo finalno delo. Keramika strašno uči strpljivosti i zapravo je keramika ta gde treba maksimalno uživati u procesu, a ne u proizvodu. Mislim, i u proizvodu, ali pre svega u procesu. Apsolutno ne postoji ništa drugo na svijetu što bih radila nego radila sa ljudima i radila keramiku.